Ok, pozdrav svima, srećna vam nova godina, srećni vam praznici. Prvi događaj u novoj godini, 23. digitalizujeme događaj po redu i kao i uvijek naš cilj je da svake godine budemo sve bolji i bolji, da se popravimo, ne mislim samo ovako, nego da se popravimo, to smo već uradili, nego da se popravimo i što se tiče i događaja i ostalih aktivnosti. Drugi događaj po redu se radi sa Nikšićkim pivom, prvi u novoj godini i prvi od brojnih koji će biti u ovoj godini. Današnji događaj je po još nekim stvarima specifičan. Naš današnji gost, Nebojša Radović, je neko koga pokušavam da uhvatimo već skoro dvije godine. Sad, prvi put kad smo ga zvali, pobjegao nam u Ameriku. Drugi put kad smo ga zvali, nabavio je novi posao. Ne znam što će sad da se desi ovaj treći put, vjerojatno će onda nam otkrije što novo planira, možda se oženi ili tako nešto. Uglavnom, Nebojša je neko ko je jako, jako dobro poznat na ovim prostorima, što između ostaloga se vidi po tome da nikada do sada nismo imali veće interesovanje za live stream nego što je sad. Znači, što od regiona, što iz inostranstva, malo bliže, malo dalje, prema tome poljubac za verno fanstvo, molim te, znači toliko ljudi te u ovom trenutku prati. Nebojša će nam danas govoriti o tome zašto veličina više nije bitna, voljeli bi da nam je to rekao prije dvije godine kad smo počeli da flertujemo, bili bi agresivniji u tom nastupu. Ovako, sve je to malo duže trajalo nego što smo se nadali, ali dobro. Siguran sam da će predavanje biti sjajno, spremite pitanja, kao i uvijek, pitanja možete postavljati direktno, pitanja možete postavljati putem Twittera, u tom slučaju koristite hashtag digitalizuj me, najbolje izvor. Da, jel moram da primaknem mikro? Sad sam shvatio da sam svoje autobiografsko predavanje naslovio veličina više nije bitna. Interesantno. Ako se ne ljuti, ja ću malo gledati u slajdove. Spremao sam predavanje juče, malo sam bio u gužvi, ali bit će svakako zanimljivo bez toga. Ono što sam ja htio da vam ispričam do nekle, jeste nešto što ne možete pročitati u nekom blog postu, ali mogu sad da vas naučim kako da vodite Facebook stranu ili tako nešto, ali možda je bolje da vam kažem neke stvari koje sam ja onako na neki teži način saznao. Trebalo mi je, ne znam, 10 godina ili tako nešto i da radim gomilu stvari i da, ne znam, i da zarađujem puno novca, pa da nemam novca i svašta nešto, da bih došao do nekih zaključaka i eto bio tu sad gde jesam. I sad, on je rekao da sam poznat, mislim, mene više ljudi znaju nego što sam poznat. I neki ljudi govore da sam uspešan, ali ja mislim da je uspeh ono, da još uvijek ništa nešto nisam veliko radio da bih bio uspešan. A s druge strane, i to jeste sljedeći slajd, jeste da je uspeh vrlo individualna stvar. I sad, vi dolazite iz Crne Gore i kao, svi očekuju, ne znam, šta je uspeh ovdje. Ne znam, da imaš kafić ili da odiš neki dobar auto, nekim ljudima, mislim to je isto u Srbiji, nema nikakve razlike. Međutim, uspjeh je ono kada se vi osjećate da ste uspješni, a to se vrlo retko dešava. Recimo tamo u Americi sam upoznao nekoliko ljudi koji imaju jako puno novca i oni su kao stalno, ali nije to, moram da napravim nešto veliko. Kao, imaš ono 10 miliona dolara, šta hoćeš još u životu? Pa kao nije to, moram nešto veće da napravim. Tako da, uspjeh je vrlo individualna stvar i obično kad tražite neke ljude koji pričaju o uspjehu, oni vam kažu spavajte manje, radite više, jedite dosta salata umjesto mesa i tako dalje. Da vam se ne bi spavalo, ali u principu vrlo često vam kažu neke stvari koje nemaju nikakvog smisla i prvi od citata danas je iz serije IT Crowd, gde direktor te kompanije kaže na početku kada sam osnivao kompaniju, sve što sam imao jeste san i 6 miliona funti. Tako da nekada te sve priče o uspehu nemaju nikakvog smisla, jeli, dođu i ispričaju vam tu nešto i onda shvatite da, ne znam, njihovi roditelji su neki milioneri ili jednostavno svi bismo mi molili da smo se rodili u Švajcarskoj, ali nismo. Rodili smo se, ne znam, u Crnoj Gori, Srbiji, Hrvatskoj i gde god. Tako da, to ne treba bude prepreka i ne treba vi sad da se osjećate loše zbog toga što ste se rodili tu gde jeste i da mislite da, jeli,
sve je loše i nikad nećemo uspjeti zato što smo tu, već treba da jednostavno iskoristite stvari koje su dobre u cijelom tom slučaju. Tri stvari koje mogu da vam sačuvam danas sa nečim što sam ja možda izgubio tokom mojih, kajde recimo 5 godina koliko radim, su vreme, novac i živci. Jer nekako kada pokušavate nešto da radite, ovo su tri stvari koje uvek gubite, ali nešto pokušavate, pravite neku firmu, pa to baš i ne ide, pa onda, ne znam, provodite 3 sata dnevno moleći ljudi da vam nešto plate, pa se onda nervirate itd. Jednostavno izgubite dosta toga, ali zahvaljujući tom nekom intenzivnom iskustvu i puno naučite, u smislu pokupite nešto usput i onda ste nekako sve bolji u tome što radite i to bude ok. Tako da ću ja pokušati sa ovim predavanjem da vam dam neki baš par osnovnih savjeta koje ste vjerojatno čuli, zato što su savjeti koje čujete obično klišeji, kao radite više. To je ono najobičniji kliše, međutim, ono kako sam stariji shvatam da svi ti kliše savjeti, da se ljudi zapravo njih ne pridržavaju, jednostavno i dalje sede u kafićima i ne rade više i onda kao ne ide, otprilike čekaju poslije i tako dalje. Ima neki kliše savjeta, budi dobar, štedi kad imaš, samo nek si živi zdravi i tako dalje. I onda, mislim, kako vi starite, ono, ti savjeti sve više imaju smisla. Jer jednostavno shvatite da zbog toga što niste štedjeli pare kad ste imali, jer ja nisam štedio pare pre nego što sam otišao u Ameriku, nego je bilo kao idemo tri skijanja, ludilo, ono, izlaziti i tako dalje. I onda sam otišao u Ameriku kao šta sad, od čega ću da živim. Razlog zašto ovo predavanje se zove veličina nije bitna nije zbog moje autobiografije, već, to jest jeste delimično, već zbog toga što obično kad čujem ljude kao zašto ovdje nešto ne može da se uradi, oni svi kažu pa mi smo ne znamo odakle. I moja priča počinje u mjestu koje se zove Bukovica, koje ima ne znam 1500 ljudi pored Ivanjice, to je ovo ovdje. Drugo mjesto za to ime je Šume, tako da sam ja praktično iz Šume došao. Ali ono što je bitno za to mjesto jeste da kao vjerojatno većina mjesta ovdje svi imaju i postoje neka druga pravila od onih koje mi želimo da postoje. Tako da meni generalno ne smeta što sam odrastao u malom mjestu, ali mi je dosta mog ličnog vremena otišlo na to da ja sam sa sobom rešim neke stvari koje su mi ono drugi usadili, poput nemoj da se ističeš zato što ne možeš šut protiv rogata, kao kažu u Srbiji. Ono, treba da ćuti, budi fin, budi skroman, nemoj niko da te vidi. Onda, mislim, ja sam, nisam na prijemnom ušao na budžet. I mislim, dosta interesantna priča. Uglavnom, svi koji su čuli to, rekli su da ti nikad nećeš završiti faks, ti si lenj, razvlačiš se. Nešto što također niko ne zna, da 4 godine prije toga ja isto nisam uspio da uđem u matematičku gimnaziju. I sad već to bio ono losing streak, kako kažu Ameri, jednostavno ono, nisam uspeo da uđem na fakultet i svi su počeli da vas napadaju, umjesto ono, vi ste osoba 18 godina i najmanje što vam treba jeste vam neko kaže, nikad neće završiti faks. Jer jednostavno, ono, mislim, dete si, ono, recimo, ajde kao uspjećeš, na, pametan si, radi više ili tako nešto, opet ti kliše savjeti, međutim, ljudi generalno u tim manjim sredinama ono, dosta su zavidni i gledaju prvo kako da vas sapletu ili kako da vam kažu da nešto ne uradite, nego da vam kažu nešto pametno je kao probaj opet ili snađi se. Uglavnom ja sam upisao faks zato što sam ne, pozajmio neke pare i tako, mislim, dosta je ona interesantna priča i duga, tako da generalno stvari su počele da kreću na bolje onda kada sam ja shvatio da ne treba previše slušam druge, već da treba da verujem u sebe i da guram dalje. Ono što je još karakteristično za ova mjesta jeste da su dosta melanholična. U smislu, ja ne znam da li je to tako ovdje, ali ne znam, već što je to za vrijeme Tita je bilo sve super, mogli smo da spavamo u parkovima, ne znam, imali smo 16 plata, kao što mi je Vanja danas rekao za neku firmu ovdje i tako dalje. I baš sam čitao neku knjigu skoro i čovjek kaže ono, ne postoji taj problem koji veliki kredit ne može da reši. Jednostavno, tada kada smo mi bili tako uspješna zemlja, mislim, bili smo optimistični i tako dalje, ali jednostavno mnogo se manje pričalo o tome da smo mi uzimali kredite za to i tako dalje. Sada se priča zato što jednostavno svi od nas duguju neki novac. I ono što je recimo isto karakteristično, recimo za mog Ćaleta, koji je super čovjek, ali oni većito kad god odem, uvek ono, tek će bude kriza. Znači, spremaj se ti, vidjet ćeš, jesi ćeš samo kamenje, otprilike. I ja sam kao, dobro, ono, pusti me, imam, ne znam, 28-29 godina, nek bude kriza, ostaje me sada da uživam u tome što imam 28 godina. Zato što, ono, ako stalno mislite o tome da nećete uspjeti, ako stalno mislite o tome da ne, ono, kako je nekad bilo bolje, ako stalno mislite da će sutra biti kriza,
onda mislim čemu uopšte živite, ono, koja je poenta da se vi sad nešto cimate, ako će biti kriza i ono sve ćete izgubiti i kao to je to. Tako da, i još jedan posljednji, posljednji savjet je naš, nađi ti siguran posao, ne treba tebi to preduzetništvo. Prvo sam se zaposlio u Adria Media i to se desilo, Adria Media je izdavačka kuća, izdaju National Geographic, ne znam, Story, gomilu tih stvari. I sad kad sam se zaposlio, bilo je kao, a šta radiš, vidiš da ubijaju novinare, nemoj tamo da radiš. Ali kako ja se bavim marketingom, ne pišem vesti, mene niko neće da ubije. Onda, da, pa, tweetujem previše. Ali onda kad sam otvorio svoju firmu, onda je to bilo, ne, nikako to nemoj, ono, to nije sigurno, znaš, ono, samo ćeš raditi po ceo dan, neće imati novca, bolje ti onaj posao, pa koliko god da je plaćen i tako dalje. Tako da vi imate kod nas gomenutih nekih mladih ljudi koji ono očekuju siguran posao da rade u nekoj opštini i tako dalje. A zapravo istina je da ne postoji siguran posao. Zato što vi ono isto tako kao što oni kažu da ne sutra će biti kriza, tako isto taj državni posao može sutra da nestane kao i bilo koji drugi. Tako da kad ste mladi i kad možete da rizikujete, onda je možda bolje da uzmete malo manje siguran posao, pa možda se i nešto desi. A ako se ne desi, i dalje ćete moći da idete kući i da pričate o tome kako će biti kriza. Srećom, ja sam bio naopako dete, tako da nisam ih baš puno poslušao. Trebalo mi je 2-3 godine ono, života u Beogradu da shvatim da stvari možda baš i nisu kao što su mi svi stariji govorili. A i onako kako sam malo nestašan, ja sam uvijek živeo sa ovom, sa ovim motom da loše odluke prave dobre priče. Tako da čak i ako je odluka koju ste doneli loša, generalno imat ćete super iskustvo. Kao na primjer, ne znam, vozili ste pijani, zaustavljala se milicija kao preki dan nas i onda izleteli ste i tako dalje i onda smo mi pričali sa njima i rešili sve to. Mislim, jednostavno ono, ne možete uvijek da budete savršeni, tako da ono, ako je loša odluka, onda će priča makar biti dobra. Tako da jednostavno ne postoji ono, osim ako no donesete odluku, a iskočit ću za stene na vrat ili tako nešto, ali to nije loša odluka, to je glupa odluka, tako da to je velika razlika. I sad, prvo pravilo posle tog shvatanja da jednostavno treba budem pozitivan i da pravim nešto u životu umjesto samo da mislim o tome kako će biti loše, ja se shvatio sam da ljudi koji su neuspješni, uglavnom su, ne kažem neuspješni, ali manje uspješni zato što se ne cimaju. I u Americi postoji taj izraz hustle, a to je kao cimanje, ajde kao nešto radi. To su u srednjoj školi oni likovi koji prave žurke, recimo non stop nešto rade, pa organizuju ekskurzije, pa onda na faksu studentska, ono, studentski savez i tako dalje, neki ljudi koji stalno nešto rade i nešto se dešava, ono, onda naprave nešto malo novca, malo više novca i tako dalje. I u tekstu koji sam pisao pre nekih mjesec dana, mislim, napisao jednu od rečenica na koju sam ponosniji, ono, napisao sam dosta toga, glavne glupost. A to je da, kada su svi pasivni u nekoj zemlji, kada se niko neće se cima, kada su svi u fazonu, a to, znaš, ono, to je bez veze, to nikad neće uspjeti i tako dalje, vi koji ćete malo da se cimate, ćete jednostavno ono iskočiti iz nekog ono klišeja i verovatno u nekom trenutku uspjeti. Možda ne iz prvog puta, ali možda iz drugog ili trećeg puta. Jednostavno samo zbog toga što ste spremni da odete neku ono, kako Ameri kaže, opet ekstra milju, da uradite više nego što su drugi spremni. Jednostavno, ako se cimate samo malo, pišete blog recimo, ili tweetujete, ili volontirate, ili radite kad niko drugi ne zna, ako pratite NBA, je neko prati NBA? Da. Pa bio je onaj Arenas koji je igrao u Washington, ne znam da li još igra, on je pričao kao, meni je otac celog života govorio, kad ti spavaš, drugi su ono na terenu i šutiraju, ono i vežbaju trojku. On je stvarno jedan najboljih trojkaša NBA lige bio pre par sezona. I to je zapravo suština, da ono, kad se drugi, mislim, ne treba zanemariti društveni život, ali kad drugi svi uživaju, ne znam, sede po kafićima, vi provedite makar sat vremena da naučite nešto novo. Recimo, Itanina priča je opet super, danas smo pričali, jednostavno, stvari se možda iz prvog jednostavno, ne, ono, radite, ne znam, ono, u prodavnici, pa onda, ali ako se stalno cimate i učite neke nove stvari, onda ćete posle nekog vremena doći do onoga što stvarno želite da radite. Jer, istina je da ja nisam imao pojma šta sam teo da radim kad sam počeo, nekako probaš jedno, pa drugo, pa upoznaš nekih 100 ljudi, i onda shvatiš, ok, možda bi mogao da se bavim tim nekim društvenim medijima i marketingom, i onda se jednostavno nađeš tu. Samo zbog toga što jednostavno nije me mrzilo da provedem sat vremena ono, nedeljno da pročitam neki blog ili da vidim šta je to novo od tehnologije izašlo. Međutim, još jedna od grešaka koje naši ljudi imaju
jednostavno prave, jeste da oni se oslanjaju samo na znanje. Tako da, verovatno svi od vas znaju neke ljude koji su bili strava studenti, ali jednostavno nisu uspeli u životu. Ili su, ono, rade nekom ok poslu, ali to je negde da se sve završava. Razlog za to je onaj savjet ne ističi se, jednostavno ćuti, budi ti najbolji student, ali to je to, tu se negde opet sve završava. I kada se vratite i pogledate ko su najuspešniji ljudi, recimo, u istoriji, vi ćete shvatiti da oni jesu bili pametni, ali ono što su još jako dobro radili, a to je su bili jako dobro povezani. Tako da, evo, ja sam našao neke zanimljive slike, evo vidite Einsteina, jeli, koji je ono sinonim za naučnika, koji je sa Charlie Chaplinom. Opet u Americi kažu svaki biznis je show biznis. Jednostavno, vi morate da stavite ljudima do znanja da to što vi radite zapravo je dobro, da ste vi normalna osoba i morate da jednostavno promovišete sebe na neki suptilan način. Ne morate sad da izlazite iz WC šolje, ali možete da jednostavno kažete ljudima ok, bavim se ovim, ili da pišete na Twitteru, napišete neki tekst, podelite na Facebooku itd. Tako da je jako bitno da ono što radite, da to neko i prepozna. Jer ako radite za sebe, to vam onda nije, ne vredi ničem. Opet, možda se neki introvertni ljudi reći ok, ali ja nisam toliko društveno, jednostavno ne volim toliko da provodim vreme sa ljudima, ali mislim da je ovo generalno najbolje vreme za introvertne u istoriji, zato što imate Facebook, imate Twitter, imate, ne znam, Google Plus, šta god, gde možete jednostavno da glumite ekstrovertnost, ako ništa drugo. Još jedan primjer je, ovo je Mark Twain, ovaj čiko pozadini nije Nikola Tesla, koji je jeli, najveći naučnik sa ovih prostora, i Nikola Tesla koji svima kao ono super štreber, po cijel dan je pisao i učio i pravio neke eksperimente, ali suština je da je Nikola Tesla kada je živio u Njujorku bio jedan najuglednijih građana tamo i ljudi su jako poštovali to što on radi i znali šta je to što radi Nikola Tesla. Tako da on nije bio samo još jedan ludi naučnik koji sedi u sobi, već je on znao na neki način i to svoje da ono promoviše svetu. A dodatno na sve to je li posle neko bolje to ispromoviti sa Edison kad je došao i tako dalje, ali jednostavno ljudi su znali za Tesla. I ako radite, trudite se da ljudi znaju šta je to što vi radite. Mislim, iako to možda nije dobro vama u početku, ono, dobro je isto relativna stvar. Ako je neko čitao Tima Ferisa, on ima onu čuvenu knjigu, radna nedelja od 4 sata, i on kaže da niste vi ekspert ako ste vi najbolji u nečemu. Vi ste ekspert ako ste bolji od drugih ljudi kojima predajete. Tako da, ono, verovatno većina vas, ne znam, bolje od mene u većini stvari, ali kao ja možda znam da pričam o tome kako sam studirao u Americi, ali ono, drugi ljudi nisu studirali. Tako da, bitno je da u tom trenutku vi jednostavno za neku temu znate više od drugih ljudi. Kad sam kod Marka Twaina, jedan od savjeta koji onako ubacujem slučajno jeste njegov super komentar koji kaže da se klonite ljudi koji pokušavaju da umanjuju vaše ambicije. I mali ljudi to stalno rade, ali oni koji su zaista veliki će vas jednostavno podržati da postanete zaista, zaista veliki. I to je potpuno tačno. Ono, mali ljudi su svi ti koji vam govore nećete uspeti nikad. I mislim, super je, ne moram da uspijem, to je okej, okay. Vi ste stvarno prava i hvala na savjetu, ali mislim, klonite se takvih ljudi. I ovdje ima dosta takvih ljudi, nažalost, zato što svi pričaju o politici, svi pričaju o nekim stvarima, o negativnoj selekciji, o vezama i tako dalje, umjesto pričaju o stvarima koje stvarno mogu da vam jednostavno pomognu na neki način u životu. Tako da, to je jako teško, da smo mi generalno svi sa svima pričaju, jako smo društveni kao nacije, ali potrudite se da na neki način filtrirate ljude koji vam jednostavno samo govore kako nešto nije moguće, jer onda možda i vi povjerujete u nekom trenutku da je to zaista tačno. Još jedan čovjek iz domaće istorije, da kažem, je Mihajlo Pupin. Mihajlo Pupin opet je sjajan naučnik, ali ono što ljudi ne znaju je da je Mihajlo Pupin bio jedan od najpovezanijih ljudi takođe u Njujorku, te ne znam, početkom 1900-ih, i da je Srbiji, to je tadašnjoj Jugoslaviji, da je dobila Banat zbog ličnih veza Mihajla Pupina sa predsjednikom Amerike. Tako da, koliko god oni bili svi briljantni u svom poslu, oni su vrlo dobro znali da sebe ispromovišu na neki način, da se povežu i da jednostavno stave do znanja drugima da su oni dobri u tome što rade. Tako da je to otprilike i neki prvi savjet koji vam dajem danas, a to se može obuhvatiti imenom brand equity, ili to je vrednost nekog brenda, ali ne vrednost u dolarima, nego vrednost koja odlučuje, jeli, ono, ako želite kupiti Coca-Cola ili Pepsi, prećete kupiti Coca-Cola zato što je vama Coca-Cola jednostavno draži brand. U Americi je brand equity baš velika stvar, zato što
nije bitno čak ni koliko novca imate i tako dalje, ali ako imate dobru reputaciju, onda će vas ljudi pratiti. I onda, šta, u kakvoj god da se situacije, vi ćete iz toga izaći zato što ljudi veruju u vas i to što radite. Ne znam, čuo neko za Elona Muska, Tesla automobile? On je recimo pravi primjer čovjeka koji je, on je sam, ono, skoro polovina brenda Tesla automobili. Jer on stalno nešto inovira, stalno priča o nekim stvarima, stalno piše neke nove eksperimente ima i tako dalje. I onda ljudi jednostavno njemu veruju kao pojedincu da će on napraviti dobru stvar sa Tesla automobilima. I ne znam, Tesla, akcije Tesla automobila su skočile nešto 300% u prethodnih godinu i po dana, baš zbog toga što on jako, on kao individua je jako, jako interesantan i trudi se stalno da jeli, stavi ljudima do znanja koliko je on dobar u tome što radi i koliko je njegova kompanija dobra u tome čime se bavi. Kad se preslika taj brand equity na internet, on se zove društveni kapital. I sad, ljudi koji se bave društvenim medijima, oni društveni kapital gledaju ovako u principu. Ovo je moja drugarica s faksa i to ona ima recimo 233 konekcije na LinkedInu, ima 670 prijatelja na Facebooku, 136 followera na Twitteru i 115 ljudi na Google Plusu, to je njen društveni kapital. Tako da ona ako nešto radi na Twitteru, Facebooku, Google Plusu, to će otprilike toliko ljudi vidjeti. I mislim, vi što više pišete, što se više bavite jednostavno svim ovim stvarima, ili pravite neki software, neki alat i tako dalje, obaveštavate ljude da se nešto dešava u vašem životu, taj krug se nekako prirodno širi. I onda ćete jednostavno i vi, vaš društveni kapital, ono, na kraju krajeva što dolazite ovde, upoznate ljude, proširivati i sebi davati mnogo bolju ono osnovu za sve što budete radili u budućnosti. Opet, još malo amerikanizacije mog predavanja, neću valjda još puno. Oni kažu da je vaša mreža kontakata zapravo vaša vrednost. Ima još jedan super citat koji kaže da šta god da se desi u životu, ono što vam ostaje je vaše znanje i vaši kontakti. I to je zapravo jako tačno. Zato što ako vi sad, ne znam, izgubite sve, sav novac na neki način, što obično u našim regionima nije puno, Vi ćete i dalje znati ljude sa kojima ste radili i koji znaju da ste vi dobri u tome što radite. Tako da ste vi na neki način osigurani s te strane. I nekako kako više upoznajete ljudi i kako se ta mreža širi, vi ste sve sigurniji zato što jednostavno poznajete toliko ljudi koji znaju da ste vi dobri u nečemu i koji će vas uvek prihvatiti ako se nešto loše desi. Sada da ovo ne bude samo loša teorija, evo vam neke priče o mom životu kako se sve to dešavalo. 2005. sam pokrenuo blog gde smo mi bukvalno pisali samo o sarmi i o studentskim problemima. Znači taj blog niko nije čitao. Da, gradili smo prvi, najpopularniji tekst mi je bio to o spomeniku Batmanu koji sam htio da dignem u dvorištu faksa. Zato što su tada svi dizali spomenike. Ne znam, bio neki spomenik Rockyu, pa je bio spomenik Bob Marleyu, pa je bio spomenik Bruce Lee u Mostaru koji je oskrnavljen i tako dalje. Onda smo mi kao da mi podignemo spomenik Batmana, on je baš onako cool, ima kožno delo i sve to. Ono kao mnogo više devojaka će dolazi kod nas na faks. Tako da, taj blog kad sam počeo da pišem, meni je zapravo ono pisanje bilo jako interesantno. Shvatio sam kao to me možda čini srećnim u životu, trebao bih više da pišem. I onda se pojavio Twitter, i onda sam se 2007. registrovao na Twitter, što je dosta rano. On se pojavio 2006. tako da možda sam bio čak u prvih 10 ljudi u Srbiji koji su napravili Twitter. Međutim, ono, kada premotate to 4 godine kasnije, evo ovdje ima 2011-2012. dolazi izbori, znači ja sam imao 5 godina fore odnosno na političare i kada je sve to došlo, oni su došli u neki novi svet, kao Twitter je super, to svi koriste i onda su došli i vidjeli su nas, ono par geekova koji se ne kupaju otprilike i kao ja, oni su baš strava, ja neki super normalan svet koji postoji u Srbiji, nisu samo ljudi koji nas mara. I onda dolazi do neke potpuno ono pretakanja ta dva sveta, ne znam, poznatih i geekova, odnosno ljudi koji vole tehnologiju i kao sad se svi nešto druže u Beogradu i tako dalje. Ali da ne preskaču to, registrovao sam se na Twitter, onda su me u septembru 2007. Drugari iz Bosne sada imali da radim za njih zato što sam napisao blog u društvenim medijima i njima je neko trebao u Srbiji da vodi tu društvenu mrežu. Mislim, ja sam radio ono potpuno volonterski, 2 godine, ali igrom slučaja ta društvena mreža je postala on 7. najpopularniji sajt u Srbiji i prva društvena mreža, imali smo 150.000 ljudi, što je baš puno bilo u tom trenutku. Onda opet ona domino efekat, posle te društvene mreže Adria Media htjela da radim za njih, zato što tu sam već napravio neki rezultat i pričao sam na nekim konferencijama i kao on je ok. Onda sa osobom koja
sa mojim šefom iz Adria Medije, kada sam napustio firmu, sam nekih ono 6 meseci kasnije napravio Newsnet. Ovaj, mislim, ja sam samo napravio sajt, mnogo manje sam pisao, tako da ako ste se smijali ovim tekstovima, ja nisam duhovit, tako da nisu moji. Ali generalno, od svih tih nekih ono muvanja, kretanja, upoznavanja ljudi, uvijek nešto ostane. A iz tog što ostane, vi se spojite u nekom trenutku i napravite nešto što je zaista super. I mislim, Newsnet je stvarno nešto što je obeležilo neki način internet u Srbiji, ne toliko mojom zaslugom, ali eto, desilo se da sam ja bio tu i bio sam dovoljno srećen da u trenutku kada se tako nešto napravi. U 2010. sam pokrenuo svoju marketinšku agenciju iz prostog razloga što je već jako puno ljudi zbog bloga, zbog rada Adria Medije, zbog predavanja znalo da se ja bavim društvenim medijima i svi su hteli da im neko radi društvene medije. To je dosta rano, sada je to jeli, popularno i svi se bave, ne znam, Twitterom, Facebookom i tako dalje. Ali ono, napravio sam agenciju i onda kroz sve te neke kontakte ono, dolazilo je više i više ljudi, dolazilo je više i više agencija po preporuci, jednostavno znali su da tu postoji neki klinac koji se razume u to i ono, imali su dovoljno povjerenja da ja to nešto uradim. Ono, često sam ja pravio neke gluposti svega toga, ali opet to je sve deo one priče vreme, novac i živci koje izgubite umeđu vremena. I onda 2012. se opet sve ta lopta se vrtela, ono snogu ono kao koja pada sa planine. I onda me je kontaktirala škola HALT koju sam završio u Americi da idem da promovišem njih išao sam u Englesku 7 dana, bio sam u školi kao da pišem nešto o njima. I desilo se da na osnovu opet svega toga da se meni ta škola svidela i da ja nisam više znao šta ću u životu da radim. Jer mi je malo dosadilo sve to s agencijom, jurenje para, ne znam, ništa se ne rešava, ja kao imam neke super rezultate, ali ono, nemam para. I onda sam kao ajde da probam ja to da upišem. I mislim, dosta je nerealna bila cijela priča, zato što škola košta, ne znam, 40.000 dolara. Ali kao ajde probam. Kao svi misle da sam ja kao dobar u nečemu, pa kao desit će se nešto. I onda se krajem 2012. je zbog tog prelivanja, ne znam, geekova i poznatih me kontaktirao Željko Joksimović, pa sam ja išao i na Eurosong u Azerbejdžan. I ako se sjećate onog spota sa onim klincem rukama i gde on svira 15 instrumenata, to sam u principu ja smislio i napravio sa ostatkom tima koji se bave video produkcijom. Tako da, generalno sve se to dešavalo, mislim, opet vraćam se na priču, ja sam ono niko i ništa iz Ivanjice, ono iz mesta pored Ivanjice i šume, i jednostavno ono, ta loptica se onako vrtela, ono domine su padale i ja sam nekako došao do toga da ono mogu da radim, ne znam, sa muzičarima koji su dosta poznati u svom svetu. I to je onako jedna priča koja zapravo govori da je moguće, samo treba možda malo više da se istimate nego drugi. Ovo je Željkova slika iz Azerbejdžana koja nije bitna. I onda dolazi odlazak u Ameriku. I sad, razlog, još jedan razlog i jedan možda zaključak koji je meni lično drag, jeste da do tog trenutka 2012. ja uopće nisam donosio odluke. I mislim da to generalno nama fali, jeste da vi kao donesem odluku, ok, napustit ću posao i pokrenut ću svoju kompaniju. Nego vi kao napustit ću posao, onda prođe 8 mjeseci, onda vi prestanete da radite, jer ste u mislima negde dalje, pa onda možda dobijete otkaz i tako dalje. I onda se tamo sa profesorom sa faksa ono dosta pričao i on, shvatio sam da su odluke te koje nas prave, koje nas čine frustriranim. Da kad god mi nismo zadovoljni nečim, to je zato što ne želimo da donesemo odluku i da se nešto desi. Pa ono, jednostavno stavimo te probleme nekako po tepih dok se on ne napravi dovoljno velikim i onda jednostavno se desi neka mnogo loša stvar. A istina je da kada ne donosite odluke, odluka se zapravo sama od sebe donese. I sad, moj odlazak u Ameriku je bio dosta, kao što sam rekao, finansijski izazovan i ne znam, negde tokom februara prošle godine ja sam ostao totalno bez novca. Znači nemam novca, živim u San Francisco koji je najskuplji grad u Americi itd. I kao šta sad radim? Mislim, ajde ništa, 5 dana ću sedim kući i neću ništa da jedem. I kao, to je okej. Okay. I šta se onda dešava? Ajde kao zvaću nekog druga, mi pozove mi 1000 dolara. I suština je da ja nisam htio da donesem odluku da, ne znam, uzmem kredit, a zapravo odluka se sama od sebe dešavala. A to je da sam ja morao da pozajmljujem pare od drugih, da sam ja bio sve depresivniji, i onda sam ono, dešavale su se gore stvari zato što ja nisam htio da donesem odluku da uzmem kredit. I onda sam rekao, okej, okay, mislim, zašto biti depresivan i dalje? Hajde ovo da uradim, pa ono, šta bude bit će. I onda sam uzeo taj kredit neki, ne znam, na
20.000 dolara, što je dosta puno, ali jebi ga, donio sam odluku. Mislim, morate da donesete odluku. I to je zaista, zaista bitno. Znam da zvuči smešno, ali kao što ovde kaže, ono, kada ne donosite odluke, onda dođe sama odluka na vrata i kuca ovako. I jednostavno desi se nešto posle 6 meseci što niste želeli da se desi zbog toga što ste se dogovlačili donošenje te odluke. To može bude u vezi sa nekom devojkom, da vi recimo, ili sa muškarcem, da vi želite da raskinete, pa kao neću da raskinem, pa onda ajde probamo još malo, onda se to razloči godinu dana, onda ne možete da raskinete zato što... Zašto se smijete? Onda ne možete da raskinete zato što kao ajde predugo smo zajedno i tako dalje. I onda to dovodi do nekih glupih posledica. Tako da, donosite odluke, to je drugi savjet koji mogu da vam dam. Razlog zašto sam otišao u Ameriku posle te neke uspešne karijere ovde, jeste da ste da vidim da li sam dovoljno dobar. I to sam teo da vidim sa dva aspekta. Prvi aspekt je, upisao sam školu i nemam pare da idem tamo, hajde vidim koliko mogu da zaradim novca za 6 meseci. Ako sam stvarno toliko dovoljno dobar, ajde, pokaži se, ne moram da se ja dokazujem više nikome, dokazuju se sam sebi, da li ja mogu da zaradim, ne znam, lupam, 20.000 evra za 6 meseci. I mislim, uspeo sam što je najveće, zato što sam prvi put u životu imao cilj. I jako je bitno da imate cilj neki, zato što onda imate neki motiv da idete ka tom cilju. Tako da radio sam 4 posla, išao sam u Azerbejdžan, išao sam u London da promovišem školu, ne znam, noću sam dizajnirao sajtove, ujutru sam radio za neku nevladinu organizaciju itd. Dosta je intenzivan period, ali dokazao sam sebi da mogu da kupim dovoljno para da odem tamo. I nekako sam otišao, posle toga je bilo gomila drugih problema, ali generalno dokazao sam sebi da sam dovoljno dobar tu. Onda sam otišao u Ameriku i hteo sam sebi da dokažem da li sam dovoljno dobar da funkcionišem na tom tržištu tamo. Kakav sam ja u poređenju sa svim tim ljudima u Silikonskoj dolini, koji su svi neki milioneri, svi govore nekim ogromnim parama. Imate ljude koji su, ne znam, stariji, tipa Mark Zuckerberg je godinu dana stariji od mene, on ima 20 milijardi dolara. Mislim, da li je on stvarno bolji od mene 20 milijardi puta, koliko sam imao para u tom trenutku? Mislim, sigurno je bolji i sigurno je puno bolji, ali ja hoću da vidim gde sam ja na toj skali. Jednostavno, ono, živim u nekom malom mestu, hoću da vidim kako se ja kotiram, odnosno na drugi ljudi. I to je deo još jednog pristupa koji u mom životu, koji je jako interesantan, a to je da obrazovanje i kajmaka nikad dosta, osim kajmaka. A to je da stvarno živite u vremenu gde morate svaki dan da učite. I to je ono, ljudi koji sada nemaju posao, uglavnom nemaju zato što neće da sedu i da nauče nešto. Bio je super tekst, recimo pre 2 godine, koji je govorio da za 2 meseca možete da naučite HTML, ne znam, i CSS, da pravite sajtove, i onda možete praviti nekih ono, makar 500 do 600 dolara na internetu od toga što kucate taj neki kod koji je dosta lagan. Međutim, 90% ljudi će vam reći kao super je, ne znam, 500, 600, ali to može bude mnogo više, 1000 dolara ili 1500 dolara, ali mislim, ko će sada učiti taj kod, ja to ne znam, ja to ne mogu itd. Tako da, jednostavno živite u vremenu kada morate da se konstantno obrazujete i to je jedina stvar na koju ne treba štediti novac. Pravi razlog zašto sam ja uzeo kredit jeste da kada ulažete novac u obrazovanje, vi ulažete novac u rast. A rast je najbolji način da potrošite novac. Jer recimo, ako uložite novac u kola, to je super, ono, daće vam neki komfor, moći ćete da idete, ne znam, da se vozite na more i tako dalje, ali suština je da neće, ne znam koliko će vam se to vratiti kasnije u životu kroz neki, ne znam, veću zaradu i tako dalje. Ali kada uložite obrazovanje, vi automatski podižete sami sebi cenu, zato što imate veću diplomu, ono, znaćete više ljudi, znaćete više stvari, ono, plus, živeo sam u San Francisco, koji je grad sam po sebi jako interesantan, dobit ćete neku vrednost koju ne možete da dobijete time što ćete kupiti nešto drugo. Znači, generalno, ako pozajmljate novac, obrazovanje je vjerojatno jedan od pametnijih stvari gde možete da ih uzmete. I, kad se sve to skupilo, ovaj slajd treba da bude malo ranije, jeste, pročitao sam jedan tekst koji se zove da je najveći rizik koji u životu možete da donesete, jeste rizik koji ne donesete. Zapravo, pogotovo kad ste mladi i kad možete da rizikujete, jer ono, u najgorem slučaju će se vratiti i onda živite sa roditeljima, onda i treba da rizikujete. Zato što, šta može se desi? Mislim, ako ne skačete stvarno na vrat sa stene, ne donosite glupe odluke, u najgorem slučaju vratit ćete se tamo gde ste bili.
Tako da moja opcija sa svakim rizikom bila je vratit ću se u Beograd i radit ću za muzičare, vodit ću im Twitter, mislim, tako nešto. I šta, bio sam u Americi, živio sam godinu dana, video sam neke ljude, upoznao sam i tako dalje. I opet vraćamo se na onu čuvenu, a to je da loše odluke prave super priče. A to je da ja sada ne bi bio ovdje, imam priča sve ovo, da nisam otišao u Ameriku, da se tamo nisam mučio kao konj godinu dana, ali bukvalno, ono, nije bilo uopšte zabavno toliko, ali strava priča, zato što danas godinu dana kasnije, ja imam, ne znam, ono, prijatelje na celom svetu, bukvalno, ono, pokažete na mapi ovaj, neku zemlju, ja vjerojatno tamo znam, ne znam, dvoje ljudi, zato što je škola u kojoj sam bio, ima ljudi iz 105 zemalja i ljudi su jednostavno povezani i shvatite gomilu stvari o kojima ću pričati kasnije generalno o društvu, kojem otvore nekako shvatanje o svetu. Još jedan citat koji je onako dosta kliše, jeste od Steve'a Jobsa koji kaže stay hungry, stay foolish. Istina je bila da moj poslednjih par mjeseci u Beogradu život je bio dosta onako lagodan, ono, kao što sam rekao, skijanja, jedan samo u restoranima itd. I to može za osobu koja tad sam imao 27 godina i nije toliko dobro da se vi sad naviknete toliko na neki luksuz itd. Zato što je tad period kada možete najviše da istrpite, nemate porodicu, možete jednostavno da rizikujete. I meni je bilo super da proživim sam taj pad standarda koji imate ono odlaskom iz Srbije gdje ste neko i nešto, odlaskom u Ameriku gdje ste niko i ništa i gdje je sve preskupo. Jednostavno ono bio sam jeli, gladan, ne toliko što se vidi, ali bio sam par puta gladan i svaku budalost i to mi ono dalo neke nova shvatanja o životu, koliko su neke stvari zapravo nebitne o kojima mi mislimo. Da meni nije potrebno da jedem ono, dva puta dnevno u restoranu, i da ne moram da idem na skijanje svake godine, koliko mi je bitnije da ono da napravim neku razliku u tome što ću znati više ili raditi nešto zanimljivije. I ovo je još jedna kliše slika, a to je da ovo je bio moj život u Beogradu, ovo je Amerika i mislim opet ovu sliku sam vidio 1000 puta u životu i stvarno je super kliše, svi vam to govore kao izađite iz comfort zone, nemojte da uživate, ali niko to zapravo ne uradi. Ja idem kao doneću ono rizikovat ću, ajde da to uradim. I stvarno se desilo, mislim, stvarno ne žalim zbog toga što sam otišao tamo. I jedan ključni citat od mog prijatelja V. Čobrda, možete da ga spomenete na Twitteru ako hoćete, on kaže da je sve moguće osim da se okreći nema. I to je stvarno tačno, ako vi ono usmerite svoje misli na neki projekat, ako usmerite svoje misli da napravite svoju kompaniju, da se zaposlite u nekoj kompaniji, da ne znam, otputujete na studiju na stranstvo, vi to stvarno možete uraditi ako se istimate. I većina ljudi to ne uradi. To je razlog zašto ljudi ne uspeju, ne, zato što je to nemoguće. Mislim, moguće, nije lako zaposliti se u Facebooku recimo, zato što se ono, 100 miliona ljudi hoće tamo da radi. Ali ako hoćete da se upišete, da studirate u inostranstvu ili da probate napraviti svoju kompaniju, to stvarno nisu stvari koje su nemoguće. Jednostavno ljudi se plaše i ne žele to da urade, a kad uđete u celu tu priču, onda nekako stvari počnu da se dešavaju same od sebe i vi shvatite, ono, nađete rešenja vremenom kako vreme prolazi. I kao što sam rekao, godina u San Francisco je bila jedna jako, jako dobra godina, zato što dala mi je tu neku internacionalnu perspektivu, završio sam školu, upoznao sam ljude i shvatio sam koji je razlog zašto su oni uspešni. I razlog zašto je Silikonska dolina uspešna je zbog ove tri stvari. Jako puno novca ima tamo, manje više većina ljudi su bogati i nemaju taj problem novca. I to je isto jako interesantno kad vi dolazite odakle dolazimo, i da objasnite ljudima kako, mislim, ja nisam mogu da objasnim ljudima da nemam novac, zato što, kao, kako nemaš novac? Mislim, kako, dakle, kao, kako nemaš, ne znam, donji veš, razumeš? Pa nemam, razumno, da platio sam sam svoju školu, mislim, ne radim, nemam novac i tako dalje. Jer ono, imate ljude koji, ne znam, mislim, opet, ono, glupo je dajem detalje, ali moj drugar iz San Francisco ima stan u kome ne živi, živi samo vikendom i plaća ga $7000 mesečno. Mislim, što je meni kao, to je $85.000 godišnje. Ali imati takve primere i super je da, ono, da vidite kako to izgleda u svetu gdje novac nije problem, koji su problemi tim ljudima. Dve bitne stvari jeste da Silikonska dolina se nalazi u blizini Berkeleya i Stanforda, koje su sjajne škole, tako da jako puno pametnih ljudi je tamo. Mediji su također tamo. Ako napravite neki svoj ono, startup kompaniju ili što god da uradite, tamo su mediji, ono, ljudi koji pišu za novine sede po kafićima. To je mali grad, znači ima 800.000 ljudi, što većina ljudi ne zna, svi misle da je San Francisco, ne znam, 10 miliona ljudi. Ali tu bukvalno ljudi se svi znaju, kao što se vi ovdje svi znate ili dolazite zajedno, ako vam treba neko iz medija ili ako vam treba neki uticajni bloger,
vi njega možete vidjeti na ulici bukvalno. I ovaj, i onda na, na povrh svega, engleski jezik je, toga ni oni nisu svjesni, svi pričaju engleski jezik. Znači šta god da napravite na engleskom jeziku i imate medije i ljude, vi ćete jednostavno to da objavite i to će moći da vidi ono, 300 miliona ljudi ili milijardu ljudi. A mislim, mi kad napravimo to na crnogorskom ili srpskom ili kako god da se zove jezik, to će vidjeti možda 2 miliona ljudi i to baš onako nas je htjelo u životu. Tako da, jednostavno oni imaju tu sreću da imaju kombinaciju te tri stvari, međutim, postoji način da se ono borimo protiv toga. I ono što je, ovaj, što sam spomenuo već, što je jako bitno, je ta promijenjena perspektiva. Što vam život u Americi da, ono, jednostavno shvatite, kao što sam rekao, to kako izgleda živjeti kad imate novac, kada vam to nije problem. Pa onda su svi u nekom, od nekoj priči gdje žele da promijene svijet, zato što im ništa drugo nema smisla. ovaj, i shvatite koliko su zapravo svi ljudi koji, koji žive na ovoj planeti isti. Opet jedna priča super za, za, za mog druga sa faksa, koji je iz Njemačke, i sad ne znam, uprljio je ovdje jaknu, i kao hoće doći ti peljune na jaknu, i kao šta si to uradio, znaš, ja očekujem sad to, znaš, samo mi radimo kao nešto. I on pljuca njega kao očisti, kao sve ok, ja kao naš kulturni ljudi iz Njemačke, neće to nikad uraditi i tako dalje. Ali nije, mislim, svi su ljudi apsolutno isti. Ono što nas razlikuje jeste jezik, jeste religija, to jest tradicija. Znači mi smo neki 20% različiti što je, ne znam, neko je musliman, neko je pravoslavac, neko je katolik, neko je crn, neko je beo i tako dalje. Ali suština je da smo mi svi isti i donosimo i pravimo iste glupe odluke kao i svi ostali na ovom svijetu. Ono što dosta ljudi ovaj, voli da kaže ovdje, kad nešto tako uradite, odete u Ameriku, jeste kao blago tebi. I ovaj, sad, ja hoću kažem blago vama zato što ste belci i zato što živite u Europi. Zato što to ljudi ne kapiraju, on, vi nikad niste vjerojatno razmišljali o tome da ono, da kolika je zapravo prednost biti belac u Europi. Jer odete onda u Ameriku i shvatite da u San Francisku nema crnaca. Zato što, ili afroamerikanac, da budem politički korektni. Zato što jednostavno je presko u grad i njih su polako ono, isterali iz grada tako što nemaju novca da žive tamo. Meksikanci, iako ne postoji jasna, ono, jasan rasizam, ali svi Meksikanci nekako peru sudove i ne znam, ono, rade najgore poslove. Tako da, ono, kada vam neko kaže blago tebi, pogotovo kada vam neko kaže blago tebi za bilo šta drugo osim toga, to nema smisla. Recimo, bila je jedna diskusija, ovaj, sad sam malo ispao iz, drugu priču sam pokrenuo, ali bila je jedna diskusija na Twitteru gdje je neko rekao nekoj twitterašici kao blago tebi ti pričaš francuski. Mislim, ono, cijela sam i naučila, mislim, kako, šta blago tebi je to. Znači, jedino tri stvari za koje možete budete srećni jeste što ste belci i što ste Evropljani, muškarci treba još da budu srećni, jer opet ono, svijet je malo više okrenut ka muškarcima nego ka devojkama. Da, tako da, ovaj, to su stvari za koje vam mogu da možete budete srećni, a sve ostalo je zapravo cimanje i ono što vi naučite. I još jedna stvar je, jeli, dokazao sam sebi posle godinu dana da sam dovoljno dobar. I to je ono što možda nama nedostaje, a to je neko samopouzdanje da krenemo u sve ove ludosti koje sam ja spomenuo. Nisu oni ništa puno bolji. Imaju one tri stvari, pa su kao srećni, naprave nešto. Ono, išli su u školu sa nekim koji ima pare, pa im on da nešto, milion dolara da napravi neku firmu. A to stvarno tako glupo zvuči, ja mislim, ne lažemo, znači bukvalno je tako. Jer dolaze ljudi koji su dobili neke milione za neke ideje koje nemaju nikakvog smisla. I onda oni naprave nešto i s trećeg puta ono uspeju, ljudi se pišu o tome i kao sve je to super strava. Vi odete tamo i shvatite da ste vi prvo imali školu koja je dosta teža od njihove, ne znam, kod mene u školi, a to nije svuda slučaj, je ono, ljudi ne znaju matematiku, ono, mislim, jednostavno nisu toliko dobri sa brojevima, jer mogu da biraju one izborne predmete još u osnovnoj školi, i kad sam, ne znam, putao vozom u Njujorku iz nekog manjeg grada u veći, i ono kao priča devojka, kao pa ja sam uzela 2 časa fotografije i jedan modul, kao, znaš. I onda naravno neću raditi matematiku, zato što, ono, kao, što bi radila matematiku kad mogu ovo da radi. I onda se dešava situacija u školi, dobijamo mi neki papir i kao neki, ne znam, turistički aranžmani, i ovaj, i ono, tipa 7 dana turistički aranžman košta 210 eura. Koliko će koštati za 9 dana? I sve kao podijelim to sa 7, koštat će koliko već, ovaj, ne znam, 270, kao, wow, kao, ti si tako dobar u ovome. Uglavnom shvatite,
da ono, imate prednost zbog toga što ste odrasli u Evropi, jer ovde nas ono smaraju sa svim tim glupostima, biologijama, hemijama, učite ruski, učite engleski, učite ono 12 matematika, ne znam, učite stvari koje pomislite nikad mi neće trebati u životu, a zapravo vam daju neku ono, daju vam neku ono osnovu da se vi mnogo bolje snađete u situacijama nego drugi ljudi. Tako da, kad god vam neko kaže, ono, živite u Crnoj Gori, mala zemlja i tako dalje, verujte mi, vi ste dovoljno dobri, sve u vašoj glavi, da li ćete napraviti nešto ili nećete. Kao što sam rekao, postoji i tamnija strana cijele priče kod ulaska u taj neki rizik i donošenje nekih odluka koje mogu da budu loše. Kada sam otišao u Ameriku, tamo negde, baš taj februar, to je možda bio i najgori mjesec u mom životu, to jest posle toga kad sam završio školu i tražio posao, bilo isto relativno nezgodno. I onda se vi konstantno pitate kao zašto sam ja to sam sebi uradio. Kad sam mogao da budem u Beogradu, svi me znaju, splavovi, idemo. Ali onda sam shvatio da sam godinu dana pre nego što sam otišao u Ameriku napisao tekst. Ups, nešto sam uradio, pokvario sam. Može ovo radi. Ne, sam sekund. Napisao sam tekst koji se zvao Čeličnom pticom preko velike vode. Evo sad ćete pokrenuti tekst. I napisao sam zašto sam ja otišao u Ameriku. Napisao sam zato što želim da napredujem, zašto se priče vrte u krug, ja svake godine kao nešto radim, imam više klijenata, u stvari nemam ništa. Onda ono, strah od stagnacije, ono, bukvalno ne osjećate da se ništa dešava u vašem životu. I to je ono, ozbiljan problem. Možda kasnije, možda i to isto problem i kad sam se puno stvari dešava da ne stižete, ne znam. Ali ja jednostavno ne volim da stojim, da se mi ništa ne dešava. Da kao sad tu sam u jednom mestu i to, ono, mislim da u godinama, ono, između 20. i 30. ili 20. i ono, 40. da bi trebalo da bude dosta dinamičan život iz razloga što želite da napravite nešto za kasnije da biste uživali u svemu tome. Tako da meni, ja sam imao, i dalje imam ono, na poslu, ono, kao sedim i nešto radim i kao, ne učim dovoljno, ne čitam dovoljno i tako dalje. Tako da, to je bio jedan motivator zašto da odem. Comfort zona, svi te znaju, sve je super, ti kao nešto zarađuješ, radiš s poznatima, svi misle da si uspešan, zapravo si niko ništa. I onda shvatiš da su takođe se obe logičan korak za napredovanje. Biću dovoljno arrogantan da poredim sebe sa naučnicima od malopre. Ali shvatio su svi otišli da bi tamo napredovali pa su se vratili kasnije. Jer jednostavno, ako vi hoćete budete doktor nauka u elektronici, mnogo je teško budete to u Podgorici, već morate da odete, ne znam, u Brisel ili da odete u Švajcarsku negde itd. Tako da nije loše otići, doneti neko iskustvo i vratiti ga nazad ono, ljudima kojima bi to značilo. I na kraju izazov je da dokažem sebi sve to da mogu. Tako da, kad god mi je bilo teško i kad god ono, želite da uradite nešto veliko, napišite na papir što to radite, čisto kad ono budete glupali glavom u zid da shvatite što ste to uradili. Jer dovoljno, često su razlozi dovoljno veliki da vam kažu ok, izdrži još malo i napravi nešto što je jako cool. I ovo je još jedan od mojih omiljenih izreka, to je da na kraju sve bude ok, ako nije ok onda nije kraj. I ovo je zaista tačno, znači ono da bi došli do nekog stanja u kojima ste vi ok i zadovoljni sa tim što ste uradili, treba budete samo strpljivi. Ako ste strpljivi, ako ste dobri, jeli, ako čuvate svoje zdravlje, opet još malo klišeja, dobre stvari se dese. Samo treba da, kao što njima daju novac, da je veliki, da probaju da naprave uspješnu firmu, vi treba budete pametni jer dolazite iz kraja gde su ljudi jako snalažljivi i gde ono, imaju dosta široko obrazovanje i onda se ono, posle nekog vremena desi uspjeh. Tako da, to nije baš nerealna priča i pogledajte, čitajte priče, mislim da vam imam priča o tome koliko su neki ljudi puta pokušavali, Ivan Burek, krupni dečko, koji je moj super drugar i zajedno smo radili u Bureku. Recimo, sa njim se upoznao 2002. godine na forumu nekom i kasnije smo radili 10 godina. On vam je vjerojatno pričao o tome koliko, ne znam, ljudi koji su napravili Angry Birds su napravili iz 41. puta tu igricu da bude uspešna. Walt Disney je pokušao da proda svoj strip, ne znam, 100 puta, onda Beatlesi nisu bili odbijeni od izdavača, tako dalje. Tako da, morate budete uporni. Ono, obično ljudi odustanu na tom prvom koraku i kao, ono, veza, politika, Crna Gora, ono, loše vreme i tako dalje. Tako da, generalno, strpljenje se isplati. I ono što se meni desilo jeste da posle, znači posle tog nekog, onako dosta nezgodnog perioda, završio sam školu,
I to sam stvarno bio dobar u školi, trudio sam se, stalo mi je bilo da budem ok. Ono, završio sam, dobio sam neku diplomu za istaknutog studenta, ono, razred, to jest klasa me nagradila kao za isto opet za nešto, šta god. I onda sam počeo da tražim posao. I problem što je u Americi, ono, ceo taj proces intervjua dosta dugačak. Vi krenete sa prvim intervjuom, pa onda drugi za 7 dana, i onda jednostavno bio sam nekih, ono, 7 intervjua, i tu se ništa ne dešava. I onda se jednostavno, kako to obično bude u životu, sve reši u 3 dana, onda su iz Nordusa vidjeli da sam ja postavio neku infografiku kao sliku sa mojim CV-em i javili se kao što ti ne liš kod nas. Pa kao ne bih sada se vraćam u Srbiju, zato što ono volio bi da ostanem još godinu dana makar ovdje da iskoristim to što sam studirao, pa kao ne moraš da se vraćaš u Srbiju. Pa rekao dobro, ako može, ajde. I onda, onda se desilo, to je bilo recimo u sredu, ja sam imao četvrtak ujutru intervju, u petak ujutru intervju i onda petak su mi javili popodne da ću da radim za njih. I posle ono godinu dana pakla, bukvalno, posle, ne znam, ono, sigurno sam bio 10 puta skroz bez novca, ali ujedno, ne znam, išao sam i u Vegas i trošio neke sulude pare i tako dalje, posle tako nekog, posle totalno lude godine, zapravo, ono, cijela ta priča, ako nije kraj, ako nije ok, onda nije kraj, se dokazala da je istina. I Nordus je stvarno, ne znam ko me pita nas, mislim opet ti, Itana, koja je jako istaknuta večeras, je stvarno nerealna kompanija. Ono. Napravili su momci u Beogradu firmu koja ima 120 ljudi, kancelariju u Dublinu, u Skopju, u San Francisco, i toliko brinu o vama da vi jednostavno ne morate ništa drugo da radite osim da radite. I to je ono, posle godinu dana nekog ono, cimanja i rađenja svega i svačega i ne znam ni ja šta nisam radio u Americi, nisam konobarisao jer nisam mogao zbog vize, ali to ne znam, programiranje, dizajn, ne znam ni ja šta sam sve mogao da radim. Konačno dođete u situaciju gdje ono, gdje neko brine o vama i gdje sav taj trud koji je ono, trajao recimo 10 godina, gdje sam radio bez para i upoznavao ljude i šta već ne sve radio i donosio neke glupe odluke, se isplati imati posao koji je stvarno interesantan u najmanju ruku i gdje neko brine o vama i ulaže sav svoj trud da vi budete ono, srećni na poslu i da napredujete onim tempom kojim želite. I sad približavamo se kraju predavanja manje više, a to je da je zaključak da nije veličina toliko bitna, već stav. I jedina stvar koja jeste bitna, pored stava, ste vi. I ima jedna super knjiga, zove se Izaberi sebe, koja kaže da jednostavno sve to super što ti kukaš i ono, većina ljudi kod nas traži opravdanje umjesto da traži razlog, umjesto da kaže načine da uspije u nečemu. Dakle, da sam ja htio da tražim opravdanje, rekao, moji roditelji nisu bogati, ne mogu da mi plate školu, ne mogu da zaradim te pare, mogu se vratim lepo ono, u Ivanjicu i tamo ću da vozim kamion. Mislim što nije nemoguće zašto moji imaju kamione, ali nemam dozvolu za C. Jednostavno možete da odustanete i kao to je to. Super, odustao sam, opravdanje je Amerika, kapitalizam, majku im i tako dalje. Politika, ne znam, ova stranka, ona stranka, mafija i tako dalje. Međutim, kada shvatite da je sve do vas u životu, onda shvatite da možete to da uradite. Zato što svi ti neki ostali faktori mogu da se ignorišu ako je vama stvarno stalo do toga. I mislim, ja sam sebi to dokazao posle ove godine dana, možda sam ja, mislim ja i verujem da sam srećan u smislu da me malo hoću u životu, da ne kažem drugi izlaz koji počinje na sve. Ali generalno, jedini razlog zašto sam dobio sve to što sam dobio u životu jeste što mi je stvarno stalo do toga i što sam se cimao kad su drugi ljudi možda ono malo više uživali koji su htjeli da iskoriste to svoje slobodno vreme da ne rade ništa. Tako da, na svetu shvatite isto ovo što sam pokazao sam u sliku, da ako vam je stvarno stalo da uspete, da svako ima jednaku šansu. I da sve ti izgovori koje vi tražite su zapravo ne postoje. Ljude, mislim da ono, inženjeri koje mi imamo ovdje nisu uopšte toliko loši, recimo za tehnološku industriju. Da ljudi koji se bave marketingom su jako talentovani, snalažljivi su, razumeju više oblasti i mogu to da urade. Tako da ljudi nisu problem. Mediji, mislim, budimo realni, živimo u doba interneta, danas ono, svaki veći medij manje više ima ono, ofis u Evropi, svi živi hoće da
da pišu o svemu, zato što jednostavno žele da objavljaju puno sadržaja, tako da ni do medija nije teško toliko doći. Ako se bavite tehnologijom, ne znam, The Next Web je napravljen u Amsterdamu, to je evropski ovaj magazin koji je jako popularan, Mashable je napravljen u Engleskoj, to je vlasnik iz Škotske, jednostavno imate netokraciju, imate, mislim, pogotovo u Crnoj Gori ako pravite nešto, nije teško doći do vijesti i tako dalje. Znači jednostavno do medija više nije toliko teško doći. Nije to TV pa da postoje neko filtriranje, već jednostavno internet je prilika za svakog i to možete da uradite. Novac, pa dobro, kao novac može da bude problem. Ali opet isto je, istina je da danas novca ima čak i ovde više nego ikad. Ono, kad smo mi pokretali sve te furke i gluposti, tad niko nije imao pare da daje za neke startupe i tako dalje, ali sad imate neki onaj Eleven, imate gomilu tih nekih ono mini investitorskih kuća koje daju neki novac, da ako nešto pravite da možete od toga i da dođete do sledećeg nivoa. A još jedna stvar koja je vezana za novac jeste da ovde život nije ni toliko skup. Mislim, opet svi mi živimo ono, mislim što nije rešenje, ali živite kod roditelja, jeftinije je život, snalazite se jednostavno da možete izgurati 6 meseci da nešto napravite. Tako da novac nije u tom smislu toliko potreban kao što je tamo, gde je stan, ne znam, 3000 dolara, gde vam treba još 2000 dolara da preživite i tako dalje. Tako da, generalno, ono što je mana, shvatite da je zapravo prednost, zato što vi možete da budete, da se bolje snađete i da duže izdržite sa mnogo manje novca. I opet još jedan lep citat za kraj koji kaže da za sve ljude koji idu tako širom sveta i da traže nešto što nisu probali pre, da nikad nemojte da odbijate pozivnice, nemojte da se plašite nepoznatog, uvek budite fini i nikad nemojte da izbjegnete dobrodošlicu, samo imajte otvoren um i potrudite se da ono usisate svoje iskustvo. I na kraju kad to iskustvo sve boli, kad imate gomilu tih nekih problema na tom putu, shvatite da zapravo to sve vredi, ali samo treba dočekati taj trenutak kada je kraj. I onda poruka za sve one ljude na kraju, ne ističi se, isticao sam se, nažalost, pisao sam na Twitteru o poznatima, nikada nećeš završiti faks, na kraju, nažalost, završio sam dva. One koji žive u prošlosti, samo kažem da jedna stvar iz prošlosti koja me interesuje jeste zašto još uvijek ne postoji hoverboard, iz Back to the Future. A onima koji kažu da će tek biti kriza, kažem da nek bude i za mene su moje znanje i moji prijatelji, što sam rekao takođe malo pre. Ali negde sam popustio, to je da sad imam siguran posao, ako to uopšte postoji. Tako da eto, roditelji su srećni. I samo ću vam reći još jednom ono što sam rekao već malo pre. Klonite se ljudi koji žele da umanje vaše ambicije, već družite se sa onima koji žele da vam pomognu da uspete. I sve može da se uradi osim da se okreće nebo. Tako da, eto, to je neko moje malo predavanje, a sad vi postavite pitanje. Pa. Ko je zaspio? Da se vratimo negde. Ne. Ostalo je dosta toga. Pitanje je bilo koje se onako provuklo kroz publiku, koliko si to para ostavio u Vegasu, pa po tome da vidimo koliko si uspješan bio. Ne, ima priča za Vegas da ljudi svi odu srećni tamo, a vraćaju se ono, i sva je čudno. Mislim, ja sam otišao, planirao sam, ali glupo je da pričam u novcu, ali otišao sam da potrošim tipa 200 dolara, jer smo spavali kod druga kući, međutim tamo je kafa ono, 10 dolara, a da ne pričam o ostalim stvarima. Pa ja nisam se kockao, eto, nisam se kockao, samo sam pio. Pa ne. Ajmo pitati. Ita mi nije bilo dosta. Da nas preko dana. Mene interesuje, danas smo pričali kako je super raditi u Norveusu, kako, i kao što sam rekao, kako oni vode računa jako o svojim zaposlenima. Ali da sa druge strane moraš da daš maksimum od sebe, što je da. Normalno. Koji je to prvi izazov sa kojim si se susreo kad si počeo da radiš u Norveusu? Najveći koji te
najviše pogodio? Pa, problem sa, kad dolazite iz nekog konteksta iz kog ja dolazim, jeste što ja nikad nisam radio, tako reći. Mislim, radio sam u Adria Mediji, ali sam onda ono, posle 3 meseca shvatio, mislim, to je izdavačka kuća, tu ono, dolazite kad hoćete, idete kad hoćete, manje više. I onda jednostavno plašio sam se da li ću ja moći sve to, znači da li ću imati rutinu. Druga stvar je da u Americi sam sam i onda to nije uvek tako zanimljivo kad radite sami, da li ću biti dovoljno produktivan, da li ću uspeti da opravdam očekivanja itd. Tako da to su bili neki ono, i plašio sam se iskreno, jer posle svega ono godinu dana tamo kao vraćaš se da radiš u Nordeus, meni je to isto bilo kao, a vidi ga, razumije, vraćaš se da radi za srpsku kompaniju itd. Što je isto glupost ono. Mislim, generalno ne opterećujte se glupostima, radite šta je vama najbolje i to je to. I ne želim, firma je stvarno još jedan dokaz koliko je veličina nije bitna, jel? Mislim, svi su iz Beograda, ima 100 i nešto ljudi, ima možda 5 ljudi sa strane, to je iz Srbije, Crne Gore, iz regiona, ne iz Beograda, i napravili su firmu koja je mnogo dobro ide. Recimo da ću tako da kažem, mislim, imali ste vesti da, ne znam, firma je uložila 200.000 evra obnavljanje porodilišta u Beogradu. Znači, firmi dobro ide, svi ljudi koji rade tamo su izuzetno pametni, bukvalno ste kao u nekoj oazi, jeli, ono, gde su svi pametni, svi su uspešni, nasmejani, nema politike za badanje noževa, leđa i tako dalje. Tako da, koliko god sam bio sumnjičav možda na početku, mislim da je ono najbolja odluka koju sam mogu da donesem. Ivan, ćao svima, hvala na predavanju. Znači, pitanje je bilo da li je i u kojoj mjeri bilo hejta vezano za vođenje kampanje Željku Joksimoviću tokom Eurosona? Da. Znači, ono što nikad nisam stigao da napišem o toj kampanji konkretno, jeste da je to, možda, mislim, glupo je da pričam zašto sam ja radio, mislim, potpuno je bez veze sada da se hvalim, ali to je jedna od retkih kampanja u kojoj je reputacija neke osobe promenjena za mjesec i po dana. Znači, ljudi na Twitteru koji pljuju po svemu, znači, šta god da napišete, jao, lepo dete, on se sveći velika glava i klempava, je ono? Ljudi su ono masovno šerovali njegove spotove, bili su oduševljeni time što je on radio. Tako da, bilo je jako malo hejta. Jako, jako malo hejta. I mislim, djelimično zbog toga što ja sam bio ono, čovjek iz zajednice, što je isto jako bitno. Ono, mislim, niko neće vas iz porodice sada popio javno pred nekim drugim. Mislim, možda, ali manje je verovatnoće. I onda su ljudi jednostavno mnogo otvorenije prihvatali to sve što je on radio, sa mnogo manje predrasuda. Tako da, ja se generalno ne sjećam da je bilo nekog velikog hejta. Uglavnom su ljudi bili, mislim, kad je, nisu imali toliko pozitivno, zato što kao ono, Željko Joksimović, pola čovjek, pola Eurosong, i tako dalje. Bilo su oni neki glupi komentari. I onda je izašao taj spot, 15:1, gde on svira 15 instrumenta, pravi one zvuki, i tako dalje, gde njemu telefon zvonio 3 dana. Prilike da mu kažem, mi nikada ono nismo videli u životu. I onda to, ono, onda se cijela ta ono vodenica krenula na drugu stranu i onda su ljudi počeli masovno da kao, bravo, on je stvarno super talentovan, što on je čovjek pretalentovan, ono, mislim, da vidite šta on svira, na čemu god, na ome će da svira i tako dalje. I onda su ljudi počeli da ga podržavaju. Razlika između brenda korporativnog i muzičara je što se ljudi mnogo lakše vežu za muziku nego za Nescafe. Mislim, i mnogo je lako kad radite sa zvezdom kao što je on, da vi napravite neke rezultate. Samo malo napravite par stvari i ono, ne znam, mi smo za 3 meseca imali 150.000 novih lajkova, 35.000 novih ljudi na Twitteru, ne znam, 20 miliona ljudi je vidjelo pesmu na YouTube-u i tako dalje. Tako da, mislim da je mnogo lakše da radite sa ono, muzičarima nego da radite sa brendovima. Da sa brendovima se tu dosta svodi, ono, radio sam za Grand Kafu i kao, vaša kafa ima 298 grama. I onda ti možeš objašnjati čovjeku da kafa nema 298 grama, već ima ono, mislim 300, lupom, kafa je 200 grama. Ali kao ima 195 grama, eto, dakle vam pare za reklame, 5 grama na milijardu tone kafe, vi ste zarađujete pare. I onda imate gomilu tih stvari kojima, mnogo više morate se baviti ono, supportom, kao podrškom, odgovaranjem ljudima, nego kad ste vi sad zvezda, postojete spot i oni su svi Željko, najbolji si,
kad ćeš u travnik i tako dalje. Ima još neko pitanje, nisam da sam ubio. Pa, ja nisam bio u kompaniji kad je Mourinho potpisan. Da nije on sad. Da, pa šta znam, ja bih možda uzeo Alexa Fergusona, zato što je ipak ono veliko ime, koji više nije trener, nema veze. Možda Capela, tako da šta znam, možda Guardiolu, eto, to su moji odgovori. Dobro, da učeš paralelno između poslovne sfere, životnice i ovdje, sa strane kako neke predrasude i zatvorenost ljudi utiču na prihvatanje ovih novih trendova, recimo prihvatanje marketinga preko socijalnih mreža i slično, razlika između Amerike i Balkana. San Francisco je poseban svet, Amerika je poseban svet i Balkan je tri svijeta. U San Francisco je kultura, oni su navikli da stalno probaju nove stvari. Pošto je, ne znam, vjerojatno prosječan stanovnik San Francisco ima ono master diplom, zato što ima jako puno doktora nauka i tako dalje. I tamo ima 200 restorana i ljudi nije kao kod nas, imaš ono kafić, idemo u Mašu i u Maši smo svaki dan. Nego jednostavno ljudi svake nedelje idu, ne znam, jedan dan idu u peruanski restoran, drugi dan idu u meksički, takva je kultura da se stalno nešto novo proba. I onda šta god novo da izađe, svi ono manijakalno, ono, Google Glass kad je izašao, pola grada idu sa onim naočarima, ono, i kao sprave se važni i tako dalje. Svi koriste pametne telefone. I onda kad imate infrastrukturu da šta god napravite da to ljudi koriste, onda je to mnogo lakše. Tako da tamo se ljudi ne plaše da probaju nove stvari. Ali taj grad je mnogo specifičan. Tamo je sve i dobro i loše počelo na ovom svijetu. Znači tamo je cijela ta revolucija sa drogama je tamo počela. Znači tamo jednostavno hippie pokret je počeo u San Francisco. Ne znam, da kažem, gej revolucija je tamo počela. Ne. Ali generalno ljudi su tamo jako vole da probaju nove stvari. ali ljudi su nemaju problem da probaju nešto novo. Nemaju to ne moraš da ih teraš kao kupi novi televizor, bolji je, razumeš, već je bolji ovaj od 20 godina, ili kupi novi auto, manje troši goriva. Znači ljudi vole da probaju nove stvari. I svi voze, ne znam, električne automobile, svi koriste one narukvice da mere koliko troše kalorija dok hodaju. Vrlo, vrlo jedan specifičan grad i zbog toga ga vredi posjetiti, zato što mislim, potpuno promeni perspektivu svega drugog. Iako je na izgled, kad vi gledate, pošto mi Marko stalno proziva što nisam upoznao Monka i Nash Bridgesa, i sad kad vi gledate Ameriku u filmovima, to je ne znam, mafije, u Teksasu se ubijaju sekirama i puškama, ne znam, u San Francisco su drogiraju se svi i tako dalje. I sad sve je super, ljube se u parku i tako, mislim neke kliše scene, ali suština je da morate dodati tamo da živite da biste vidjeli koja je zapravo razlika. Ali recimo to je razlika da ljudi vole da probaju nove stvari i da zbog toga tamo i nastaju sve i vole da probaju i da naprave nove stvari. I zbog toga je razlika da je San Francisco kao grad najbolji da probate da lansirate možda svoj proizvod, a onda iz tog grada da idete dalje u neki drug. Jer će ljudi da pre probaju nego možda ovako. Tako da možda sam. Evo na Twitteru izgleda da si loše uskočio u ovo, dobio sam brzinom svjetlosti nekoliko pitanja sa istom tematikom, a koliko si ti prihvatio to od San Francisco da voliš da probaš nove stvari? Pa dobro, neću vam, Rekao da je autobiografski. Pa ja sam od uvijek volio da probam nove stvari. Tako da.
Dobro, supruga mi je tu, pa ćemo poslati. Jovana! Iza zgrade. Ali to je da. Da, ovaj drugi poduhvat bio je da ono napravimo heroja ono Sarmomana, pošto je postojala već priča o Sarmomanu, ja su hteli napravimo super heroja Sarmomana. A to je isto bilo to neke 2006. Ali iskreno mislim da je sve zapravo u mom životu počelo zbog tog bloga. Zato što tu sam počeo da pišem, onda sam ono razvio, ne znam, radoznalost da probam ono drugi stvari. Da probam Twitter i tako dalje. I stvarno nikad, mislim uvek imate neke negativne komentare na blogu, tako da, ali ono to je toliko počelo da raste ono sa vremenom da ono čitalo me prvo 30 ljudi, pa onda počelo čita 100 ljudi. Pa onda kad sam otišao u Ameriku, ono počelo da čita 10.000 ljudi moj blog. Mislim što je stvarno wow. Ono, ja nisam stvarno toliko pametan da sad toliko ljudi čita moj blog, ali jednostavno ono daje neverovatan neki legitimitet u društvu. Znači ja nisam ništa zaradio od bloga kao bloga, ali sam zaradio od toga što su ljudi počeli da me prepoznaju, to je opet ona priča od malopre, i što jednostavno ono, ljudi shvataju da se od krvi mesa. Ono, to je isto jako bitno u poslu, da date neki kontekst o svom životu, da vi niste samo neki robot koji radi, već da imate neke interesovanja, neke priče i šta vas već interesuje. Tako da, stvarno, ono, blog mi je ono, jako puno pomogao u životu. Tako da, savjetujem svima da probaju. Iako je, mislim, prve dve godine ja sam pisao sam za sebe i za svojih pet drugara, ono, koji su dolazili na moj blog i pisali kao majmune, kao idi uči. Ono, otprilike, ovo niko ne čita. Ali, mislim, to je imalo neku svrhu, a to je da sam ja zavolio da pišem i ono, da se u nekom trenutku počeli su stvari da se dešava, čak i sa tih 30-50 ljudi koji su zapravo ono, interesovali se to o čemu sam ja pisao. Aleksandra. Sandra mi pozove Bill Gates i da vam kaže da ćete raditi u mene Microsoft, to znači radili ste u mene, da li ste pohvatili ili zašto? I da li je to možda da vam budu čak i neku manzerijsku fazu, gdje ste ratili sa te dugovi sam za Bill Gates, tako možda i u Las Vegas to, da. Dužni, pa ne. Ne, baš. Pa iskreno kad sam tražio posao, i ti možeš o tome kažeš, baš smo pričali danas, ja sam bukvalno, mislim mogu da nađem posao ono 1. septembra, bez problema, zato što i znam puno ljudi već tamo, upoznao sam se, ali to ne bi bilo to. Meni shvatio sam da, pošto sam tako ono šarlatan i volim da radim milion stvari, da je meni ono kultura kompanije najbitnija na svetu. I Nordos ima stvarno nevjerovatnu kulturu u samoj firmi, gde se svi vole, ne znam, u ponedjeljku igramo fudbal, utorkom igramo košarku, u sredom se vozi karting. Jednostavno je vrlo, vrlo je specifično. Meni sad, mislim, ono, ne bi mi škodila veća plata, u smislu, kao što nikom na ovom svetu ne škodi. Ali, u principu, sa većom platom bih vratio dugove i onda bi počeo kupujem veći televizor, kupio bi kola, da imam i tako neke stvari koje mi možda ne bi toliko doprinilo u životu. A ovdje imam priliku da pravim nešto što je najbliže mojem od svega. U Microsoftu ja bi se zaposlio, bio bi negde neki od 100.000 ljudi i jednostavno ne bi me to činilo srećno. I pare, u Americi shvatite pare vas, zato što svi imaju pare i ono, vidite gomilu depresivnih ljudi ono, koji imaju neke totalno glupe probleme, a imaju novac i onda shvatite da to parama možda i nije sve. Već ok, imaš dovoljno novca da možeš toga da živiš, tipa milion dolara, a posle, ono, sve preko toga je, ono, možda bude posle i problem. Zato što naviknete se neki život koji možda nije najbolji, i da ne piše sam, glupo je, ali u principu Nordeus mi ono, prvo volim ljude s kojima radim, to je mnogo teško da nađeš tamo, jer ono, ne znam toliko ljudi tamo, ono, relativno ok, sam plaćen i ono, mogu da utičem na to šta se radi. A to je mnogo bitno za i za lični razvoj. Šta? Ja sam Stevan, programer. I ono što mene zanima jeste da li je za uspjeh, odnosno onaj siguran posao, imati diplomu, to je znanje ili možda poznavati ljude koji su ti potrebni. Znači, pitanje...
vječno, da li znanje i diploma ili networking. Da. E, ja sam jedan od onih koji propagiraju školu. I, iako meni škola nije nešto puno značilo u životu, odmah... I sad već ko pivo baca hate na Twitteru odmah. Da, da. Pa dobro, to je isto ono stvar lične perspektive, razumiješ. Ko nije završio faks, on će uvijek pričati da je bolje ne završiš faks. A mislim, meni je glupo da kažem... Ne, stvarno, mislim, nisko. Meni je glupo da kažem, proveo sam 6 godina u školi, a kažem faks je glupost. Mislim, ono, to poljujem po sebi. Da. Ovaj, ali suština sa faksom je... Znači, nije uopšte fakultet oko znanja, fakultet je oko iskustva. Znači, to, time što sam ja dao tolike, pa mislim, na kraju se desilo da sam ja dobio stipendiju dosta veliku od škole i platio sam pola, ne smijem da kažem ovo, ovaj, dobio sam dosta veliku stipendiju od škole i nekako sam uspio da preživim, ali ja sam dobio nešto znanja i nevjerojatne kontakte. Znači, potpuno je, ono, mislim, ti godinu dana, pre godinu dana nisam mogao zamisliti da ja sad, ono, ne znam, igrica je popularna u Indoneziji, ja imam ono 5 ljudi u Indoneziji da ih pitam ono kako ljudi plaćaju tamo. I to stvarno vredi. I to je jedna stvar, a druga stvar je što je za firme faks dobar filter. Jer ti ako si spreman da završiš faks, ti dokazuješ da si spreman da radiš nešto 4 godine u kontinuitetu ili 3 i da završiš nešto. I veliki problem naše industrije je to što ljudi ne završavaju stvari. Znači oni započu nešto, naprave MVP ili šta god, neki ono početni sajt, naprave ideju i to tu ostane. A ti sa fakultetom, iako to dugo traje, ti dokažeš da možeš da završaš stvari, imaš network od ljudi sa kojima si studirao, napijao si se, ne znam, ono, polagao si zajedno ispite, menjali ste puškice, imate neka zajednička iskustva, da, pa mi ne prepisujemo, da. Ovaj, izvini. Ovaj. Tako da, faks je ono, više oko iskustva i kontakata nego oko znanja. Znanje isto je jako bitno, ali mislim da se kod nas mnogo više zanemaruje to iskustvo, koje mnogo, mnogo vredi. Ne. Mene zanima koliko vidite Snapchat kao budućnost marketinga, pošto sve više kompanija je ušlo na Snapchat u zadnjih mjesec dana. Jo, ne, inače, Snapchat evangelist, tako. Da, možda mi dodaš na Snapchat. Ovaj, pa, problem sa Snapchatom trenutno je što je samo razmjena poruka. I... Nije, Snapchat ima puno korisnika, ima tipa 100 miliona korisnika. I razlog što je ponuđeno 3 milijarde ljudi za Snapchat je što koristi teenager. Ti si teenager. Nisam ni ja, ali to je svašta probati. Uglavnom, i koriste ga teenager, a Facebook ima malo problema sa teenagerima. I onda, ono, ako bi kupili Snapchat koji vole, ono, jeli, mlađi korisnici, onda bi taj pokrili taj segment. Ali trenutno Snapchat je samo razmjena poruka i dok je Facebook, ono, bukvalno imate igrice, imate ne znam, i slike i tako da. Videa i slika, da. Tako da oni, mislim, okej, okay, tamo ima ljudi i bit će to cool, ali mislim da oni imaju još jako puno da rade na tome kako da naprave pare od toga. Ovaj, a ono, ljudi su ono, jako puno kompanija je bilo i na Vine-u i tako dalje, zato što nekad kad koristite nove tehnologije, vi možete da dobijete PR na osnovu toga. Jer recimo, ne znam, General Motors koristi Vine i onda ono, 100 medija piše o tome kako su oni koristili Vine, iako to ne vidi niko na Vine-u, nego vide ovi što pišu ono PR o tome. Znači, tako da, ono, nekad nije loše probati nove tehnologije, kao što sam ja probao Twitter, jer se onda slučajno desi da ono 5 godina kasnije tu dođu neki ljudi i počnu da vas poslije da mislite vi nešto znate. Tako da. Ajde ja pitam jedno pitanje. Po tvom mišljenju lično ili stavu kompanije ako postoje ili može da se priča o tome, ko je opasniji ili ko je veća konkurencija Nordeusu? Da li Football Manager ili recimo neke stvari koje pravi Zynga? Zynga ne pravi ništa, ja mislim, moguće da ima neke igre, ali Zynga uglavnom ima, većim dijelom ima žene kao igrače, i oni baš rade ono casual games, ono tipa onaj Words with Friends ili Farmville itd. Ovaj, dok Football Manager je direktni konkurent i ima nevjerojatan brand, to je ono, oni su smislili kategoriju igra, međutim, po meni se čini da su oni malo sporiji u razvoju ono, online verzije i svega toga. A drugo, mislim, to je isto još jedna stvar, ono, svi mogu da žive, ono, imate
ne znam, ono, imate koliko, tri operatera mobilne telefonije, ovdje svi prave pare. Ono, u svetu ima, ono, ima, možda imate 150 fudbal menadžera i svi će praviti novac. I to je ono, internet je strava stvar, ono, mislim, zato ne treba kukati kako loše u Crnoj Gori i Srbiji, već treba ono napraviš neki proizvod, ono, sajt neki za, za šta god i možeš da praviš novac zato što jednostavno more ljudi koji troše pare. Tako da možda će ono, zarađivati manje, ali obe igre mogu da budu još 10 godina na tržištu. Opet. Ne može. Itan opet. Da li misliš da će Dotos da postane konkurencija za njih i da počne pravi igrice za žene? Nisam ovlašćen da govorim pitno bitno. Pa mislim da neće skorije. Zato što ono, ovo je totalno kao da ne znam ništa o Nordeusu, a razlog je u tome što ne treba prvo da mešate babe i žabe. Ono, obično svi kažu kad pravite kompaniju, bavite se s rodnim stvarima. Znaš. Glupo je da ono, mislim to kao u Beogradu što ima, ono, prodaju ono, ono, WC šolje i fotokopirnica. Razumem. Mislim, to može da funkcioniše kod nas, ali obično radi stvari koje su bliske. Znači, ono, ako praviš igre za, za muškarce i ljude koji se bavi sportom, onda bavi, pravi srodne igre. Zato što onda lakše možda prebaciš korisnike s jedne na drugu, onda znaš mnogo više o tim korisnicima, kako da ih privučeš da igraju igre itd. Ako ti sad praviš ono, ne znam, praviš jednu igru za žene, drugu igru za ljude koji vole fudbal, onda mnogo više energije treba potrošiš na to da, da napraviš da obe igre funkcionišu i budu uspešne. Da, onaj. Da, vidit ću. Izvini. Ćao, ćao, ja sam Boris. Htio sam da pitan koliko je realno, pošto mi obi živi samo te igre. Koliko je realno da oni dalje, koliko mogu da žive samo te igre, to je svi da živi od te igre. I ovaj, da li je moguće neko naredno da potpuno uruši da sam rad koji se napravio do sada, da bude baš neka način. Da, da. Fora je da, da je Top Eleven kao igra je, postoje dva tipa igara, postoje te neke igre koje traju i postoje one hit igre, kao izađe neka igra, ne znam, Plants vs. Zombies i vi igrate, ne znam, 15 dana i ono, čao, gotovo. Međutim, Top Eleven je više kao FIFA, gde vi igrate konstantno tu igru i konstantno postoji potreba za fudbal menadžera, tako da on, on već traje 4 godine i možda traje još 20 godina, kao što traje i FIFA. Sad je sad pitanje naših odluka interne u kompaniji, da li ćemo mi tu igru da napravimo dovoljno privlačno korisnicima. A što se tiče drugih igara, mislim već je najavljena jedna igra, ono, možete da kucate Sportster koja se radi sa Bet & Winom, on biće mislim uskoro puštena. Ovaj, generalno kada pravite neki proizvod, ono to u Americi kažu, nikad nemoj da kanibalizuješ svoj postojeći proizvod. Znači, nemoj da ono da, kako se to kaže kod nas? Nemoj da prosipaš mlijeko, ne. Skačeš se. Ne, da skačeš sebi u stomak ili da ovaj ili da ne radiš nešto u tanj, u tanjiriskog ješ ili kako već. Ovaj pa još da, tako da treba da staviš ono praviš proizvod koji se naslanja jedan na drugi, ali koji ne ugrožava jedan drugom poziciju. Tipa da napraviš sad ne znam, još jedan fudbal menadžer i onda ono uništiš jedno i drugo. Tako da pametni smo momci, ono, da, pametni smo. Da li je obavezno da osjećaš strast ili ovo prevenečemo da bi, to isto, da bi za to isto pravi marketing kompanije konkretno, da li treba da budeš veliki futbolski fan da bi radio rodio su isto? Pa, znači, pitanje... pitanje je da li je neophodno da voliš one stvari za koje radiš marketing kampanju. Konkretno je bilo za Nordeus, ma da se Vanja uključi sa Željkom. Mislim, ima super jedan video od Jay-Z-a gdje on kaže da, da ono, ne treba se baviš stvarima koje ne voliš. I sad, meni je sad, kad sam bio u Ivanjici, sad pokušavaju da me ožene tamo. I onda mi je da mi čao rekao da treba se oženiti za neku devojku koja ima strugaru. Rekao, da radim u strugari, ne znam ništa tamo. Ele, znači, suština je da, da kažu da ne, nikad ne možeš da budeš uspešan ako radiš stvari koje ne voliš. Znači, možda budeš ono pol uspešan, ali da baš baš uspeh možda napraviš samo onim stvarima koje voliš. Ono što, mislim, ja volim fudbal, trenirao sam fudbal, možda ne znam dovoljno o tome, ali, ali mi nije totalno strano. Znači, nije da ne prodajem cveće na internetu, nego da se bavim nečim što mi je blisko i gde mogu da doprinesem.
ono što je bilo slučaj sa Željkom Joksimovićem, jeste da, mislim, ja nisam slušao njegovu muziku toliko, zna, kao što svi znaju njegovu muziku, jer moraš da znaš, zbog toga što se svuda pušta, ali u principu ja sam išao svaki dan kod njegovu kancelariju da bi bolje njega upoznao kao proizvod. I onda, znači, taj video 15.1 je nastao tako što sam ja shvatio da on svira sve živo, ono, otišao sam na posao i on kao uzima onaj buzuki, svira, pa onda uzme svira onaj klavir, pa onda harmoniku, pa onda bubnjevi, ja rekao šta radi ovaj čovjek, razumeš, ono, ja ne znam ništa, da, ono, ja znam da kucam u vodu. Ovaj, i kao, ajde da pokažemo ljudima šta ti radiš, ono, da nisi samo ono diva, razumeš, i nego već da si stvarno talentovan pojedinac što i jesi i da možeš da radiš stvari koje drugi ne, ono, ne mogu da radi. I ovaj, tako da, mnogo je bitno da poznaješ proizvod. I mislim da je bitno da ti bude blizak, ne moraš da budeš ono, ako si ono strastveno oko proizvoda, super, ali ako nemaš nikakve veze s proizvodom, onda je jako teško da ti, ono, kao onaj film Šta žene žele, moraš da, ono, da se maskiraš u ženu da bi shvatio kako da targetira ženu. Obolio sam. Žarko? To je isto netokracija napisala. Ja se manje više bavim, ja se više bavim marketingom nego business development. Ali to je marketing, to je business development u marketing svijetu. Ono što ljudi ne kapiraju oko Amerike je koliko to je velika zemlja. Ono, mislim, lupa, mene Keva zovne kad je oluje u New Yorku i kao sve ok tamo. Rekao, mama, ono, San Francisco, New York je kao Beograd, Indija. Mislim, što stvarno jeste toliko. Znači, to je zemlja od 300 i nešto miliona ljudi. I ti šta god radiš, ono, naćiš otprilike milion ljudi koji to vole. Ako imaš milion ljudi koji igraju igricu u Americi, ti od toga možeš napraviš jako puno para. I ovaj, tako da prepreka je da targetiraš te ljude precizno. Znači da nađeš koje su milion ljudi koji igraju fudbal u Americi i kojima bi ova igra bila interesantna. A druga prepreka je što je fudbal u Americi soccer. I što ti nemaš pojma da li oni zovu soccer ili fudbal, ili da li je ta igra kao žanrovska igra fudbal menadžer ili je soccer menadžer ili mislim, generalno, malo je komplikovanije nego sa drugim tržištima. Ali, ono, to su sve izazovi koji, ono, jednom kad ih rešiš, onda si vezano, ono, ok, tako da. Mislim, velika je zemlja i sigurno će, ono, biti veliki rast u tom segmentu, ali samo treba naći, ono, kombinaciju koja radi. Ok, ubio sam vas. Rekli smo tri. Strašno. Ok, pošto je bilo dosta tema večeras koje smo otvorili, a za koje smo rekli da ih ne pominjamo sad zbog kamera, pa ćemo to malo kasnije. Drugi dio ovog našeg druženja se nastavlja u pubu 013 ispod stadiona odmah poslije ovoga. Svi ste apsolutno pozvani da nam se pridružite. I ovi se streama su naravno pozvani ako ćete dođu. Nebojši, hvala još jednom, nadam se da nećemo ponovo da čekamo 3 godine da bi se ponovo družili. Makar četiri, pa dobro. Kad se oženiš? Da smrša. Kad se oženiš? Kad razradim strugaru. Hvala svima još jednom i vidimo se jako, jako brzo. Pozdrav. Hvala, stvarno. Ako sam udavio, izvinite. Ovo sam bio pozdrav za kamere. Hvala svima koji me prati. Sve se dodali, baš pa.